Dobrodan, dobro ljudi, evo napravit ćemo još jedan veganski svinjokolj. Ako ste se ikad pitali kako počinjem dan, pošto jeo mi ste neki burek i tako, evo uvukao sam stomak malo, pošto jeo mi se burek i sve živo i onda naravno shvatim, pa čekaj, što više kvalitetnih kalorija i svega, to je najbitnije, kvalitet pre kvantiteta. Izvinjam se što radi ova mašina. Evo, malo smo je zaustavili. Dok napravimo video, malo će se ugasiti. Ugasit će se u svom gnevu. I da, šta još? Imao sam neke frke sa desnima i tako, i trebao sam da ih idem da popravljam, imao neke fistule ili šta li je. I ja stvarno nisam čovjek koji misli da će se to popraviti od vitamina C i tako, ali znam da može da bude uzrokovano nedostatkom vitamina C. I sve o svemu, ajde reku, ne košta me ništa, to je nešto što vas nikad ništa ne košta. Da krenem, ajde, ono kao dodat ću malo limuna u svojoj ishrani i mogu reći da je baš pomoglo. Tako da osjećam se odlično. Evo, promenit ćemo svetlo. Osjećam se bolje nego inače. E, vidi, zašto je to svetlo? Evo, možda ovako. Šta si dao? Ovo je prirodno svetlo u kuhinji koje retko koristimo, odnosno zato što je tu samo onaj kuhinski prozor iz doba socijalizma i nema puno svetla. Treba da počnem da pravim onako neke videe gde sedim i ono, govorim o svojim mudrostima, ali ovo je najveća mudrost, doneti vitamine u ishranu. Tako da moram priznati da sam malo lenj po pravljenju videa, ali to je samo zato, to je možda moja osveta nad takozvanim neveganima i tako, jer nema tu šta da se puno priča. Ja sam sve davno ispričao, YouTube naravno forsira svakoga ko neće da menja svet, ko je onako kao svega pomalo, ja sam nutricionista diplomirani, svega pomalo u ishrani, malo jednog, malo drugog. Amerikanci su još gori po tom pitanju. Tako da da, svega pomalo, pa naravno imat ćete svega pomalo isti rezultat kao inače, imat ćete pomalo raka u dojci, pomalo raka u čmaru, pomalo raka u testisima, ko nema dojke, raka u prostati, pomalo problema sa srcem, pomalo i lepih dana i tako. Ja volim kad su mi svi dani lepi, kad sam ono uvek spreman za akciju. I kada je to ono, neki način života koji ja mogu da uživam. E, to je. A ovo svega pomalo to ostavljam ljudima koji, eto tako, vole da žive suboptimalno, ono kao svega pomalo, eto, malo bolesti, malo radosti, ono, malo bezvezarija, meni to nije cilj. Ja sam ne svega pošta, ću da stavim paradajz. Ajde, stavit ću jednom i paradajz u ovo. Tako da u nekim stvarima treba da bude svega pomalo. Evo, recimo, ako hoćete da stavite malo i ovoga ovsa, mjuzlija, ako stavite malo ovih gljiva ili mešavina suvog, povrća i svega za imunitet i tako, u tom smislu svega pomalo.
Ali kad se radi o otrovima, kad se radi o džubretu, kad se radi o nečemu što će vam doneti samo nesreću, onda nemojte svega pomalo, onda radite tako da stavite samo najbolje. I samo najlepše i... Ono, kad se radi o plivanju i trčanju, okej, svega pomalo, ali onda ako ćete nečeg više, samo slobodno, nema problema. E, šta ćemo sad praviti?